Evo nas, posle par godina epidemije, opet na daskama koje život znače, da obeležimo imendan naše škole, 198. godišnicu od osnivanja škole i 100 godina od izgradnje naše sadašnje škole. Tačno pre 100 godina, 28. juna, položen je kamen temeljac za izgradnju nove škole i za godinu dana sve su to vredni radni ljudi našeg grada uspeli da završe. Danas je imendan naše škole, evo cele nedelje obeležavamo taj praznik s raznim aktivnostima. Naravno, samo ime naše škole nas obavezuje da poštujemo tradiciju i vrednosti naših starih, ali trudimo se da budemo ipak u korak sa vremenom, a da budemo i korak ispred drugih. Prošlu godinu posebno su obeležili obnavljanje i otvaranje izdvojenog odeljenja u selu Rsovci, gde imamo prvu školu u Srbiji koja radi u kombinovanim odeljenjima od 5. do 8. razreda i imamo takođe 3 predškolske grupe, što je nešto sasvim novo za naš grad. I nadam se da je dobro. Samovrednujući našu školu, došli smo do toga da zaista puno truda, rada i znoja je kolektiv naše škole uložio u znanje i obrazovanje naše dece. Ja koristim priliku da se svom nastavnom kadru, pomoćnim radnicima, van nastavnom osoblju zahvalim za sve to. Imali smo jako teške uslove poslednjih godina, znate to, učenje na daljinu, neke platforme, međutim donelo je to pored svog zla i nešto dobro. Donelo je to da se i nastavnici usavrše i da prate savremene trendove u nastavi. Takvih izazova u budućnosti će biti još više i moramo svi, bez obzira koliko sada bili uspešni, da pratimo sve trendove i tokove i da se usavršavamo, jer obrazovanje je živ sistem i ne stoji, menja se svakog dana. I zbog toga moramo i dalje ulagati puno truda i znoja, a sada da ne dužim više, da pustimo ovu našu divnu dečicu i kolege da vidimo šta su nam pripremili. Hvala vam.